jako su mekane. Ovaj sir se otopio. Evo sad ću da vam pokažem, unutra je to samo fil, to je tako vazdušasto. Dvesta mililitra mlakog mlijeka. Dodat ću kvasac. Ovdje ima 8 grama suvog, a vi možete 25 grama svežeg. Jedna kašičica šećera. I stavit ću malo brašna i čekamo kvasac 5 minuta. Nadošli kvasac, dodat ću 200 ml mlake vode. Ovdje imam 50 ml ulja. Dodat ću brašnu i stavit ću jednu kašičicu soli. Testo je još uvijek mekano, dodavat ću postepeno brašno. Ja sam otprilike izmerila 700 grama, pa ćemo da vidimo da li će sve da ode. Evo, testo je i dalje mekano, bolje je tako da bude. Stavit ću u vanglicu. Obavezno malo ulja preko, ja volim da stavim maslinovo. Lepo premažemo. I čekamo 20 minuta da testo naraste. Stavit ću foliju i krpu. Evo, testo je stiglo. Sad ću na malo brašna da stavim testo i nećemo ništa da premešujemo. Testo je jako fino, kao pene. Sad ćemo da razvučemo glagijom tanko testo kao kad pravimo krof. Evo debljina testa, znači skroz tanko. Što tanje, to bolje. Sad možete da vadite krugove nekom velikom činijom ili čašom, ili možete ovako kao ja da sečete na kvadrate, na kocke. Već. Puno je lakše i jednostavnije ako radimo ovako. Za punjenje ja koristim pizza sos, može kečap, ovdje ima malo šunke i mozzarella. Na svaku ovu kocku stavimo pomalo. Možete bilo koju šunku ili pečenicu, čajnu kobasicu, što god da stavite, što imate u frižideru. Ovo deca puno vole, jako je lijepo, ukusno, ukus pizze. I sad mogu da stavljam sir, možemo ovako veće parčiće ili ovako manje, što tanje kako bi se to otopilo. Zatvorimo, preklopimo testo i viljuškom samo spojimo ivice. I evo je jedna pancerota fina. Jako tanka, a punjena. Bitno je samo da dobro zatvorite viljuškom kako fil ne bi iscureo prilikom prženja, da ne bi prskalo. Stavit ću ih malo ovako na dasku, nekih 5-10 minuta da malo narastu, a onda ćemo da ih pržemo. Sad mogu već da stavim ulje da se zagreje. Otprilike ja sipam u manju šerpicu, tako da ćemo manje ulja da potrošimo. Kao krofne kad pržimo. Evo, testo je spremno. Odstojalo 10 minuta. Tako je mekano i fino. Prilikom prženja, znači ne stavljamo ovako, već kontra. I tako će bolje da narastu. Tako je fino ovo testo, predivno.
Evo, gotove su pancerote, pogledajte koliko ih ima, stvarno dovoljno od 600 grama brašna. Jako su mekane, ovaj sir se otopio. Evo sad ću da vam pokažem, unutra je to samo fil, to je tako vazdušasto. Ovo je najljepši recept za pancerote, verujte mi. Samo razvucite tanko da vam bude ovako baš malo testa, a puno fila. Eto, ja se nadam da ćete da probate po mom receptu. Obavezno mi pišite da li ste probali. Vidite da stvarno malo testa ima. Spolja su hrskave, a unutra punjene. Predivne pancerote. Obavezno probajte i pišite mi u komentarima. Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.